Zdravo svima! Ja sam Andjela. A ja sam Nadja. Dobrodošli na naš novi video. Danas radimo jedan novi challenge koji se zove Mini Munchmallow Challenge! Da. Pogledajte kako su ovi mali. Mi normalno imamo kesu sa velikim, a ovo su njihove bebice. To su bebice! I šta ćemo mi raditi sa ovim? Ja ću da uzmem jedan i bacit ću Andjeli u usta, pa će ona meni, pa će onda dva, pa će ona meni i tako do pet! I ona koji uspe sve da ubaci je pobedila. A dobro, ova druga naravno mora, mora da... Mora malo uhvati ili tako nešto. Tako da, krećemo. Zanimljivo. Krećemo! Jedan. Sad dva. Sad ja tebi. Sad ti meni. Ma nisi ni zinula ti bila. A. Koliko nam pokuša, ja? He. Tri. To je namjerno. A-a. Pa hvala, ja sam vrtala! Nisi mi se makla! Jesam! Aj, probaš jedan. E pa, ajde. Pa ti ne znaš da gađaš. Ajde. Pa, neću, pa sad neću nam vrta. Ajde. Ovo tako blizu. Podalj se. Lako je da mi pogledaš dosta, pa djeti još 100 puta. Ajde, sad pogledaj. Jedan i po pojem ti imaš nula. A tvoj jednom ili... Ne, jedan i po jednom. Ne. Ovo je teško, čekaj. Znači, pa ti ni jedan nisi uvaka, pa ti ne znaš stvari. Pa ja ne znam! A šta to gdje si našla? Jedan. Ona je stavila u usta. Ajde. Ajde, tebi tri ga. Vidim glavu, ja ću tebi da bacim ovako. Što? Prošla sam se da će da padne. Aaaaaa! Tu se zaustavila! Wow! Dva! Tri! O Bože! Jedan. Dva. Nos ti pao. A. Tri! Je! Recičen. Pljuješ? Ne volim. Diga, ovako je lakše. Hvala vam puno i vidimo se. Ćao!